Kada bi se igrali političkih asocijacija, a rešenja po kolonama bila Sorbona, 63. Padobranska u Nišu, evropsko pravo i izričit stav da Srbija ne treba da uđe u Evropsku uniju, iako deluje komplikovano, odgovor bi bio lak. Miloš Jovanović, predsednik Demokratske stranke Srbije. O političkim planovima i obnovi DSS-a razgovaramo upravo sa njihovim liderom. Dobar dan, gospodine Jovanoviću. Dobar dan, hvala na pozivu. Da li je DSS bivša stranka ili ćete uspeti da je vratite bar na polovinu nekadašnje popularnosti? Pa ja se nadam, sagledajte, sad će to biti kao hvalisanje, tako će zvučati, nadam se da ćemo i preći tu polovinu. Naravno, nikad se ne zna, krećemo ne od dosta teške pozicije, ali stanje koje sam ja zatekao nije bilo lako. DSS je dosta lomljeno od 2014. godine, ima mnogo i prosto lomova unutrašnjih i spoljnih. DSS nikad nije bio voljena stranka među srpskim političkim strankama, među kolegama u politici, ako mogu tako da se izrazim, a još je manje voljena od strane nekih ambasada zapadnih američkih na prvom mestu, naročito posle paljenja američke ambasade. Ne kažem da je DSS tada zapalio 2008. ambasadu, ali nekako su u toj američkoj administraciji mišljenje uvrežilo i da smo to zaista mi, odnosno tadašnja vlast, a to je bio Vojislav Koštunica kao premijer. A upravo to koliko nasljeđe Koštunice sprečava ili pomaže? Da li opterećuje? Pa gledajte, ja sam, evo, sasvim otvoreno ću da vam odgovorim. Bilo u stranci mišljenja kad se vratio da treba promeniti ime stranki. Promenili ste logo, ne ime. Da, ime i forsiram to novi DSS, zato što stvarno jeste neki način novi DSS, smena generacija, mnogo sveže krvi, mnogo novih ljudi koji nam prilazi i tako dalje. Ali ja sam bio izričito protiv promene imena, zato što nekako mi Srbi relativno često i relativno lako se odričemo nekih institucija, nekih imena, nekih pojava. Nekako uvek krećemo iz početka. Znate, velike nacije umeju da kontinuitete čuvaju. Umeju da čuvaju svoje institucije. To jeste smisao institucija. Definicija institucije je nešto što traje nezavisno od ljudi koje čine. Hoću vam kažem, mislim da mi kao članovi DSS-a, niti ja kao predsednik trenutni, nemamo čega da se stidimo. Velika je kampanja vođena protiv DSS-a i lično protiv Vojislava Koštunice. Mislim da smo, s obzirom na političku moć koju smo raspolagali, a koja nikada nije bila ni približna moći, recimo, Demokratske stranke 2008. ili da ne pomenjamo Srpsku naprednu stranku 2012. 14. ili 16. Dakle, da smo s tom relativno malo moći uradili čuda, odnosno Vojislav Koštunica na prvom mjestu napravio čuda. Ustav Republike Srbije sa preambulom 2006. godine. Vojna neutralnost, princip vojne neutralnosti koji su sada svi prigrlili, koji je vrlo daleko sažan princip i vrlo važan za našu zemlju i za naš narod. Kupovina Telekoma Srpske. Način vladavine, da se ne lažemo, možete Vojislavu Koštunici i DSS-u da prigovarate šta god želite, neke stvari ne možete da nam oduzmete. Mediji su disali, političke stranke su disale i samo se setite i sa ovim završavam. Vojislav Koštunica od 2003. do 2007. godine bio na čelu manjinske vlade. Bili smo većinski partner u manjinskoj vladi. Danas, iz ovog današnje srpske perspektive, to deluje kao potpuna naučna fantastika. Dobro, ali tada ste vratili SPS u život? Na neki način oni su podržavali manjinsku vladu, ali gledajte, Vojislav Koštunica, njemu se prigovara i nešto i suprotno tome nečemu. Dakle, kad imate prigovore sa obe strane, znači da ste potrefili pravi put, ali ne možete sve da zadovoljite. Ono što ja znam, recimo, ko što mu se prigovara, nije uradio lustraciju ili nije uradio ovo ili nije uradio ono, on je iznad svega hteo da objedinjuje srpski narod. On je svestan naših podela, dubokih podela, ponekad i mi preterujemo u tome, četnici, partizani, da ne nabrajam. Nakon 2000. godine je hteo da spreči nešto što je moglo da bude građanski rat, nešto što je moglo da bude veći sukob. Posle 10 godina istrpljivanja nam to nije trebalo. Ne kažem da je nužno zbog toga vratio SPS u politički život, ali SPS kao neko, što god ja mislim o SPS-u, ne mislim ništa dobro da vam kažem odmah, niti Vojislav Koštunica misli ništa dobro, ali oni su reprezenti jedne škole mišljenja ili jednog mišljenja, jednog dela našeg naroda od 90-ih, a možda čak i ranije, pošto su kontinuitet komunističke partije, pa nadalje. Prosto nije hteo da ubija niti ne znam kakvim metodama da vlada, jer zna i znao je, i to je potpuno pravo, da se tu uvek vrati, ko što će se vratiti ovoj vlasti, ovaj način, ludački način vladavine. Tako, znači, prosto sve je disalo, onda vam kažem, vratio u život, nikad ne vraća čovjek u život, on je tolerantan. Kod mu se prigovara da je vratio mandat narodu da je sišao s vlasti, nije, on je vratio mandat jer je vlada bila, u vladi je bilo preglasavanja, a on je hteo, znači nije on vratio mandat i nije izašao na izbore, ne vratio mandat i opet se kandidovao. I nisu mu dali poverenje. Dakle, kao što nije vratio život SPS, nego su ljudi glasali neki za SPS, tako nije ni vratio mandat narodu sa idejom da pobegne iz politike, nego izašao na izbore i nije dobio dovoljno poverenja, kao što mislim da je zaslužio od tada. Ta senka Koštunice... Ali izvinite se, ja mislim da je to ipak nasleđe, ne mislim, ja sam ponosan na to nasleđe i može da mu se prigovara šta god hoće. Ako se njemu nešto prigovara, ovim drugima mora se prigovara 100 puta više. Aktuelno je pitanje da li ćete ući u Savez za Srbiju.
Vi ste rekli da ste razgovarali sa Koštunicom o tome, da li je on sprečio vaš ulazak u Saveza Srbije? Ne, pa gledajte, ne, nismo, ja sam predsednik stranke, meni se dešava da se čujemo ponekad i nekada sprečio se vidimo. Sprečio po znacima navoda savjetom, da li je on protiv ulazka u Savez za Srbiju? Pa dobro, to su privatni razgovori, da, nije oduševljen tom idejom, svakako, evo, da vam kažem, nije nikad bio oduševljen, mislim, ja sam to i znao, nisam išao tamo ni po mišljenje, ni po njegov stav, čak nismo toliko pričali o tome koliko smo pričali o budućnosti, dakle, nisam ja, kako bih vam rekao, ne idem ja tamo po mišljenje, idem da razmenimo misli, s tim što nema više odgovornost za vođenje stranke, imam je ja. Dakle, on može kaže, ne treba se ide u savez, ja imam, pored ove političke opšte situacije, imam i situaciju gde stranka mora da živi, da bi delovala kasnije, jer je vredna stranka za Srbiju, dobro. Nije oduševljen savezom, to nema nikakve dileme, ali mnogo smo više pričali, uvijek smo neke paralele istorijske, iz bliže istorije političke DOS-a i tako dalje, upliva stranaca, šta je vrednije, menjati vlast sarad vlast ili menjati vlast i politiku i onda malo trpeti. Dakle, to su neke, nisu baš filozofske teme, preterao bi kad bih koristio tu reč, ali neka ozbiljna politička pitanja koja su zapravo pitanja odgovornosti nekoga ko se bavi javnim poslom. Nekoga poput njega koji se nekada bavi javnim poslom i nekog poput mene koji se danas bavim javnim poslom. Dakle, nije to konkretno savez da ili ne, nego prosto procesi. Da li savez može da promeni Vučića? Može, ne može. Da li da promeni njegovu vlast? Možda bi mogao, mada to nije sigurno, a da li bi mogao njegovu politiku da promeni, što nam mnogo značajnije, to je mnogo veći znak pitanja. I onda, koje su posledice po Srbiju, jedne, druge, treće opcije? Gde je tu DSS? Znači, to je više ta vrsta razgovora nego... A šta znači da ćete sačekati razvitak situacije sa savezom? Ne samo to, gledajte, mi smo započeli jednu novu priču koja dobro ide. Nama prilaze i u prvom talasu prišlo mnogo kvalitetnih ljudi, od Miloša Kovića, istoričara, preko Slobodana Vladušića, književnika, da ne nabrajam sada, Marka Malović, ekonomistu, Časlava Koprivica, filozof i tako dalje. Pa onda smo imali jedan drugi talas, tu je došao Siniša Atlagić, profesor FPN-a Beogradskog, izuzetan intelektualac, jako dobar čovjek. Pa sad u ovom trećem talasu, ali ima tih talasa dosta nam prilaze i na terenu, i studenti, i manje poznate ličnosti, ali ovo sad pominjam samo javne ličnosti, gde su Miloš Obajić, slikar, Miodrag Ivanović, operski pevač, prvak opera u Narodnom pozorištu u Beogradu koji nam prilaze i hoće da radimo. Dakle, počeli smo jednu priču koja je čista, koja je jasna, izvršili smo, mi smo jedina stranka koja je izvršila smenu generacije. Jedina. Vi imate od saveza preko vlasti. Ljudi koji su bili ministri, neki su čak bili ministri 98. godine, poput Aleksandra Vučića. Nije on novo lice, on je čovjek koji u politici 30 godina. I nemate vi stranku od saveza do vlasti, odnosno od vlasti do saveza pa i nekih drugih stranaka. To su sve ljudi koji već je viđena ta priča. Znači, jedina stranka koja je izvršila smenu generacija jesmo mi. Svidalo se to nekom ili ne, to je činjenično stanje. Znači, imamo čistu političku priču, imamo odgovore na sva pitanja. Ti odgovori mogu da se ne sviđaju nekome. To je drugo. I da se, ne da se ne sviđaju, nego da se ljudi ne slažu s našim odgovorima, ali imamo čiste i koherentne odgovore. Pitate neke druge za Europsku uniju, za Kosovo, okruglo pa na ćoše, može, no, sivo uglavnom. Da, ti hoćem kažem, ljudi... Znači, izvinjam, samo se radim na vaše pitanje. Znači, pošto je takva situacija, odlučili smo da damo sebi šansu da gradimo nešto, da okupljamo oko sebe, a onda ćemo vidjeti. Nismo mi zatvorili vrata nikome, ne radi se o tome, osim naravno vlasti, jer smo njima potpuno opozicija. Ali parametri su mnogo komplikovani. Mi ne znamo kako će se završiti proces sa Kosovom i Metohijom. Veliki znak pitanja. Mi to pratimo pomno i ozbiljno i verujte mi, Aleksandar Vučić je napravio to takvo ludilo da više ne možete pohvatati tačno šta radi. Meni je jasno šta on hoće, on je spreman da to preda. Nije mi samo jasno koju cenu, koja je to mrvica koju on prihvata da bi stavio potpis na priznanje Kosova i tako dalje. Da li mu to neko daje? Šta radi tu Nemačka? Da li se opire razgraničenju? Znači, to su krupna pitanja. Kako će savez dalje da se razvija? Oni prave sutra, preksutra šetnju sa Mirjanom Karanović na čelu. To recimo za nas nije prihvatljivo. Skoro su pozvali Jankovića u savez. To nam isto nije, hoću vam kažem, to su sve procesi koji su u toku i da, radit ćemo na sebi i da, pratit ćemo te procese i stvarno je važno. Vučić može sutra početi da bije sve na ulici. Ako da. Poče da bije, mi ćemo prirodno ići ka savezu, ne samo ka savezu, nego ka ukrupnjavanju celokupne opozicije. Ako ono što se dogodilo Borku Stefanoviću pre par desetak dana bude izuzetak, naravno da ćemo onda i dalje moći da gradimo sebi i da posmatramo ove krupne političke procese. Prosto, situacija je suviše trusna da bismo lomili preko kolena i sad odlučivali o tako nekim vrlo važnim stvarima. Vidao sam tu raspravu oko Mirjane Karanović na društvenim mrežama, ali zamerka, kritika s druge strane, ako se budete svađali oko svakog imena pojedinačno, Vučić će vladati još 15 godina. Pa ne svađamo se mi, mislim, mi uopšte nismo svađi, prosto smo odlučili da se tamo ne pojavljujemo. Vučić dovede Šredera na miting i osvoji 50%. Da, ma nije to zbog Šredera, to je zbog klijentelizma, to je zbog korupcije, to je zbog rada na terenu, evo sad u Doljevcu, pričao sam sa nekim ljudima iz Doljevca, to ne možete da izađete više na izbore na lokalu. To je takav pritisak, takve ucije, dakle nije to Šreder. A ovo recimo, ne znam zašto je Savez, ja da sam jedan od lidera Saveza,
ne bi mi palo na pamet da uzmem tako konotirane, teške osobe u javnom diskursu. Znači, mogu ja da volim, da ne volim Mirjanu Karanović, to nema veze, dakle, nema ničeg ličnog. Niti imam simpatije, niti imam antipatije prema njoj. Zad ne poznajem, možda je sjajna glumica i vjerovatno jeste sjajna glumica. Ali ona je iznosila vrlo precizne i otresite političke stavove, koji su u potpunoj suprotnosti sa svim onom što ja verujem. Mogli su nekog neutralnijeg, nisu morali nekog sa desnice. Imate vi mnogo javnih ličnosti koje su tu negde između, koji bi na toj temi nasilja demokratije bile savršene. Pomenuli ste doljevačke izbore, tu su liste imaju ime svog lidera u nazivu liste. Vi ste govorili o promjeni izbornog sistema. Kakav vi izborni sistem predlažete na lokalu, na parlamentarnim izborima? Većinski. Zato možemo diskutujemo. Ajde da kažem prvo šta je cilj. Cilj je da se ova partitokratska pošast uništi. Sve države koje su imali problem sa partitokratijom. Italija na prvom mjestu, dakle, došla reč. Mi smo to nekad zvali partajstvo, partijašenje, ali Italija imala prvi problem, Francuska, Četvrta republika, također, sve su to pokušale, Francuska je uspjela, Italija samo delimično, da obuzdaju ili da izleče sebe promjenom izbornog sistema. Što je partitokratija? Partitokratija vam je situacija kada se degeneriše parlamentarizam, dakle, kad se razboli i kada se zapravo cela stvar pretvori u igru partija i u raspodelu plena državno kad se dođe na vlast u nekim sumanitim koalicijama, kombinacijama i tako dalje. Kada su partije homogeni blokovi, kada nemate živost u partijama zato što imate velikog šefa, imate onda liste koje on određuje sa uskim krugom svojih saradnika gde ćete biti odbornici ili poslanici na listama Narodne skupštine. Da, to tako znači da su partije karteli i jesu, da je kidnapovana država. Ko je kidnapovana država? Apsolutno, oteta, prava reč. Mi imamo kidnapovanu državu. To ste vi pomenuli. E pa dobro, nisam znao da li ste do... Jeste, da. Nama je država kidnapovana od strane političkih partija, ali to ne znači da političke partije ne treba da postoje. Sad, to je malo... Nije to teže objasniti, ali ljudi su, malo smo postali svi mi lenji o 21. veku i reality programima i svi manje razmišljaju. Ajde ovako da pokušam. Partije su ustavna kategorija. I kod nas ustavna kategorija i u mnogim drugim zemljama. Nema predstavničke demokratije bez političkih partija. Znači, ako niste direktna demokratija, izađe narod na ulice, na trgove, pa tako donose odluke, što je nemoguće. Čak i u ovoj eri informatičkoj to nije lako. Skoro da je nemoguće. Znači, mora neko da vas predstavlja, to su političke organizacije, čitaj političke partije. Znači, političke partije moraju da postoje. Nisu one problem kao takve. Problem je sistem u kome one delaju, a naš sistem je partitokratski zbog izbornog sistema. Što hoću vam kažem? Uvedite većinski sistem ili elemente većinskog sistema, ali recimo ovaj proporcionalni, integralni, kad je cela izborna jedinica jedna zemlja, nemate više. Onda imate pune efekte proporcionalnosti. Šta se događa? Imate vođe partija, imate aparačike u partijama, imate potpuno anonimne narodne poslanike, imate manje više anonimne gradonačelnike, odbornike, nemate vizualizaciju odgovornosti. Ne možete da targetirate, izvinjam se, da ciljate odgovornost. Odgovornost je stranka. Onda te partije zaista shvataju državu kao plen, imate onda stranačko zapošljavanje da bi partija koja je sve i svija, jer nije više pojedinac sve i svija, nego partija, da bi opstala, da bi se održala, koristi državne resurse, deli javna preduzeća. Mislim, imate jednu sumanutu situaciju gde bez partijske knjižice vladajuće stranke nemate budućnost. Šta je još gore? Da ne pričamo o medijima. Događa se da kada neka partija dovoljnog veštog vođu ima, ili dovoljno, zlog je malo krupna reč, ali ajde da kažem veštog, ali u negativnom smislu veštog, poput Aleksandra Vučića, ovo je jedini primjer na svetu, ja se bavim tim jer sam i docent na pravnom fakultetu, gde u čistom proporcionalnom sistemu, proporcionalnom, gde po proporciji bi svako trebalo da ima, jer se tako glasa, da jedna stranka ima većinu mandata u parlamentu. To nigde ne postoji. To on govori o stepenu klijentelizma, jer to razvija partitokratija, korupcije, političke patronaže. Aleksandar Vučić vlada tepih bombama medijskim, neverovatnom političkom komunikacijom, držanjem medija, korupcijom, ucenama, to svi znamo. Ugovor u javnim preduzećima, u zdravstvu, svuda gde mogu drže ljude i tako uzimaju glasove. Na stranu kupovina direktna i tako dalje. Hoću vam kažem da je SNS, koji nije kriv, evo, otvoreno pričam, da DSS ima 60%, 50%, ja ne bih mogao da kontrolišem sve ljude u 150 opština. Imali biste isti taj problem. Možda u manjoj meri, ali isti problem. Taj problem je već počeo 2008. sa DS-om. Dakle, nije to čak ni pitanje stranaka. Znate, ljudi su kvarljiva roba. U određenom sistemu koji je pogrešan, gde postoji sistemska greška, oni imaju tendenciju da koriste taj sistem za lično bogaćanje i tako dalje. Znači, sistem treba menjati. Ja sam lično otvoren možda u prvoj etapi da se Srbija podeli na nekoliko izbornih jedinica, da se to malo razbije, a što da ne i većinski sistem dvokružni. Dakle, da se glasa za narodnog poslanika, imate 250 izbornih jedinica u Srbiji, svaka regionalno bi bilo raspoređeno, barem bi to bilo čistije, znači regionalno bi bilo raspoređeno, u svakoj Srbiji podelite na 250 jedinica iz kojih svaka vuče jednog poslanika, ti ljudi koji bi se kandidovali bi bili, ako ne moralno kvalitetni,
bili bi barem pismeni, jer bi morali u svojoj jedinici da izađu na Megdan, da izađu na debatu, da nešto predlože, da nešto kažu, da ih tih 20-30 hiljada građana koji će glasati čuje. Ali da se sada uvede većinski sistem, SNS bi imao 245 poslanika od 250. Ne bi mogu 250 jedinica da kontroliše na taj način. Onda imate vi protiv kandidate, pa se udruži opozicija negde, pa imate jako kandidata u Šapcu, pa imate jako kandidata, da li Šabac bi će bio vjerojatno neka izborna jedinica ili 2-3 u Šapcu, 10 u Novom Sadu, 10 u Beogradu, to sam da demografski naravno reši u Doljevcu. Pa znate, to je dvokružni sistem, pa onda ima neki drugi krug uglavnom. Znači, to je potpuno drugačija, takmičenje drugačije demokratsko. Da pokrijemo još jednu temu. Ono što je za vas neka karakteristika, zamerka ili komentar, kako je sorbonski đak završio izričito protiv Evropske unije? A gledajte, možete, to je, ja razumem donekle, ali to nije promišljen do kraja, nije do kraja promišljena kritika. Pa baš zato što znam Evropsku uniju, možda bolje znam šta je i da li tamo nama mesto ili ne. Dakle, ja pritom nisam ni antievropljanin, ali sam protiv ovakve Evrope koja se gradi. Ja sam tu više degolovska neka vizija Evrope, kao što volim Francusku, ali ta Francuska koju ja volim, to skoro da više ne postoji u Francuskoj. Dakle, Francuska nije samo Macron danas koji stavi predsjednika Republike Srbije na stogodišnjici obeležavanja Prvog svjetskog rata i primirja na tamo neki 18. red, neke 20. tribine. Znači, Macron je trenutno predsjednik Francuske, nadam se da neće biti još dugo, ali u svakom slučaju postoji nešto što prevazilazi kada je u pitanju Evrope, Evropsku uniju i kada je u pitanju Francuska, zvaničnu današnju Francusku. Znači, ja prezirem zvaničnu Francusku, ko što prezirem i srpsku političku elitu, ako ćemo baš, prosto ja nemam tu mnogo. Hoću vam kažem, možete predavati predmet koji, inače, nije to moj prvi predmet, to evropske integracije ili sorbonski đak, to je moj drugi, možete predavati neki predmet ili živjeti, ili bili ste u prilici da živite u Francuskoj, a da imate stav u Evropskoj uniji koji je negativan, Evropskoj uniji onako je kako se gradi, a gradi se Evropska unija koja je zapravo izgrađena za potrebe velikog kapitala. Evropska unija se nije zgradila za građane tih država članica, nažalost. Evropska unija je trojanski konj jednog neoliberalnog projekta koji pravi strašna raslojavanja i to sve statistike pokazuju. Hoću vam kažem, ovakva Evropska unija je zlo, smrt za njene građane, smrt za njene narode, a pride, znači ja bih bio i da nema pitanja Kosova protiv ovakve Evropske unije, naše članstvo tamo, a pride kad je u pitanju Srbija, uslov za članstvo Srbije u Evropskoj uniji da predamo, priznamo secesiju Kosova i Metohije, a to će imati pogubne posljedice za sve nas i našu budućnost. Poznajete Francusku, poznajete Srbiju, da li su mogući žuti prstluci u Srbiji, zašto ih nema? Da ne znam, dobro je pitanje, znate, Srbi su tu čudni narod, Francuzi imaju dugu tradiciju, kad im prekipi, a lakše imaju kraći fitilj očigledno od nas, možda smo mi navikli na Turki i dobro malo i komunizma, malo više Turaka čini mi se u tom našem kolektivnoj svesti, pa smo navikli na to neko i životarenje i na neko snalaženje i ponekad malo taj rajinski mentalitet da malo pognemo glavu. U ratu smo strašni heroji, to zaista tako. A u miru ponekad ima čudna ta disproporcija između naše borbenosti u ratu i spremnosti na žrtvu u ratu i odsustva te iste spremnosti u mirnodopskim uslovima da se žrtvujemo za neki viši cilj, ideal ili javno dobro. Počeo od medija. Ako što u medijima imam puno autocenzure, malo ima hrabrih novinara, uz dužno poštovanje prema vašoj struci, mislim, imate neka disproporcija. Francuzi su tu malo, uslovno rečeno, hrabri u mirnodopskim uslovima, kad im pukne film od Francuske revolucije, pa i ranije, za vreme starog režima, pa do 68. godine, pa do 95. kad su isto bili veliki štrajkovi. Dakle, oni tu nekako lakše izađu na ulicu i sve polupaju. I ja to volim, moram da vam priznam. Ja sam neko ko izuzetno poštuje državu, pravila, zakone. Red. Ja sam, kao svaki desničar konzervativac, volim red od svoje kuće pa nadalje. Volim da su stvari pod konac. Zato stvarno u vojci se osjeća kao ribu u vodi. To je sve, ne znam, kockanje kreveta. Sve je savršeno. A s druge strane, pošto sam i demokrata ubeđeni, kada se narod toliko izvrgne ruglu, kada se zapostavi, kada ga elite zapostave, kao što francuske elite globalizovane ga zapostave, kada čak sa prezirom posmatraju te ljude koji žive po provinciji, po toj periurbanoj, perifernoj Francuskoj, koji zarađuju po 1200-1300 evra, što iz naše perspektive deluje puno, ali to su vrlo male plate za Francusku s kojim se jedva sastavlja kraj sa krajem, onda volim da se oni vide, da dignu glavu, da kažu dosta, ne može ovako. Da, Francuzi, ali toga kod nas nema. Kod nas, pa gledajte, gora. Kod nas nema, gore i nije. Kod nas još uvijek neke solidarnosti, jesu makroekonomski pokazatelji 100 puta gori, ali neke solidarnosti još uvijek tu postoje. Porodica, koliko god se razarala i u Srbiji, još uvijek nekako ta porodična veza koliko toliko još se drži. U Francuskoj to davno više nema, toga nema. Znači, jeste gore u makroekonomskim pokazateljima, u nekim ljudskim odnosima još uvijek smo ljudi, još uvijek smo
ono što ljudi treba da budu kako tako solidarni, barem još uvek u porodici, dobro. Ali što ne znači da ne bi morali da dignemo glavu za neke stvari, počeo od ovih medijskih uslova, pa vidjet ćemo kako će se dalje nastaviti cela situacija. Tako da ja ne isključujem u potpunosti. U ostalo, vi ste imali za gorivo pre par meseci u Srbiji neke proteste. Ja sam tada podržao, pa su mi onda napali, čak znate, onda u Srbiji vlast odmah kaže da to je podržano s polja. Pa gledajte, ja ne znam da li je bilo podržano s polja, ali volim kada ljudi se manifestuju, reaguju i kažu, je dosta, našli ste pa ste zašli. Znate, u Srbiji imate jednu elitu koja nema tu vrstu prezira prema narodu, ali koja gleda isključivo sebe novac koji je iznet iz budžeta u posljednjih 15-20 godina. Tu, mislim, postavljamo sve u isti koš. I DSS, i IDS, i SPS, i SNS, prosto to se radilo u ovom partitokratskom sistemu. To su abnormalne cifre. Ja živim na Vračaru, znate, da se ponekad pitam, ja nemam kola, sticam okolnosti, nebitno, ali pitam se, otkud toliko džipeva, šta rade ti ljudi, šta im je posao? Ok, imate nekih uspešnih fudbalera, a nemate 500 fudbalera koji mogu tako da žive. Imate nešto malo privrednika, imate nekih ljudi koji pošteno zarađuju novac. Ali opet ta disproporcija između tog luksuza, tog ludila, tih džipova, tih Porschea, tih ne znam šta sve nema. Prosto se stvarno pitam, hoću vam kažem, a znate šta je odgovor? Mnogo se krade država. Ajde da se ne lažemo. To su neverovatne cifre. Znači, u takvoj situaciji ne bi mi smetalo, čak i van bilo kakve političke stranke, da radnici od, ne znam, Priboja, FAP, preko ne znam kojih, kažu, bre, dosta, da izađu na ulicu. Dakle, ja ne pozivam ovde, ne znam kakve nemire, ali to mi je signal zdrave demokratije i samo izvinjam se, s tim završam. Ipak stoji činjenica koja se meni ne sviđa, ali tako da smo u demokratskom smislu mi malo manje zrelo društvo i kao građani malo manje demokratske zreli nego recimo neki Francuzi koji znaju šta su njihova prava. Mi se događa na fakultetu, da vam kažem, evo s tim stvarno sad završam, događa mi se, kažem studentima, ljudi, vi imate prava. Prvo, pritom ste na pravnom fakultetu, to bi morali da znate. Ako se neki profesor ponaša bahato, pa izađite s tim, pa napadnite ga, pa postoje procedure, pa ljudi, ne može da se bude na ispitu. Pa ja na ispitu nikad nisam koristio mobilni telefon, ja ga ne nosim na ispit. Kad mi dođe, to je gospođice, to je gospodine, to je javni ispit, vrata su otvorene, uvijek je dvoje u sali. Tu ne sme, ne kažem se to događa na fakultetima, na pravom fakultetu, ali bila takva situacija. Ne možete, ja to kao student ne bi podneo. Znači, ako postoji neka vrsta, kako bih vam rekao, zloupotrebe položaja, borite se protiv toga. Jeste, to zahtjeva malo hrabrosti, jeste, zahtjeva, ali tamo gde narod demokratski zreo, gde su građani demokratski zreli, verujte mi, to bi istrali na čistac i to bi se sve manje događalo dok ne bismo došli u poziciju da to nije ni pojmljivo. Znači, zna se kako se ponaša profesor, kako se ponaša student, kako se ponaša vlastodržac, kako se ponaša predsednik opštine, kako se ponaša odbornik. To u normalnom uređenom društvu se zna. E, ja težim da budemo to, jer, kako bih vam rekao, moje vreme manje više prošlo u smislu, znate, 42 godine, nisam ja mator, ali nisam ni mlad. Život je prvenstveno pred našom decom. Ne bih volio da svi budu osuđeni na selidbu i iseljavanje iz Srbije da bi bolje živjeli, da bi mogli da žive od svog posla. Hvala vam, gospodine Jovanoviću, na gostovanju. Izvinjavam se, bio sam malo, ali znam da je kratka emisija. Hvala vama i nadam se da će biti prilike još neki put da dođem. Bila je ova emisija 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.